prilično mučio i sa Lije Pajom u prethodnoj rundi, ali o tome nešto kasnije. Evo sastava domaće utakmice, Lije Paj prošao je tek nakon tim u poslednjih 20 minuta Juga, Matej i Kajsedo nacionalnom šampionatu. Nije ovo najbolje ispucana lopta, ali stiže do nje. Dobro se pozicionirao. Na kraju iznudio faul. A evo, ponovo tog duela. Kajsedo pokušao. Kajsedo. Dobro je po Kerry, pokušaj da se promeni strana, za trenutak Klein Heisler. Evo nove šanse za CSKA, ali ipak je bila nedozvoljena pozicija. Evo da vidimo još jednom, jeste. Mi se boriti sa Gržanom. Jonov. Jonov, novi njegov... Mislim do 2018. godine, ali u stvari te poslednje dve sezone najviše. Kerijev, centar šut, veoma dobar. Kajsedo, Vilshut, lep dupli pas, Kajsedo. Dobar centar šut, Kajsedo! Ovde je odigrao petom za svog desnog beka, onda idealan centar šut, ali... Lako izbacuje Kajsedo. Turica centrira, skida Škorić. Ljut je Škorić na... Neverovatno danas igra Kerry. Jomov, novi njegov centar šut, 3-1 Kajsedo! Šta se dešava na ovoj utakmici? Verujem da niko nije očekivao 4 gola uopšte na utakmici, a kamoli za poluvreme. Fenomenalna lopta Georgija Jomova. Kajsedo sada reaguje na pravi način i postiže gol za vođstvo domaćeg tima, 3-1. Gol Ekvadorca, imao je i već jednu sličnu priliku kada je loše šutirao. Osam udaraca nas čitavo prvo poluvreme, a ovog trenutka počeo je drugi period. Loptaka. Evo dobre lopte u kazneni prostor, ali onda ovaj izlazni pas ipak predaleko na skoro 30 metara od gola. Kajsedo glavom! Turicov. Da vidimo sada šta može Jomov u poslednjem trenutku. Kajsedo. Šut! Niko od igrača Osijeka nije odreagovao. Svi su nekako...
Kajsedo. Kajsedo i dalje. Sjajan centar šut Kajseda. Jomov 4-1. Georgi Jomov. Ali kakav prodor Đordija Kajseda. Sve je uradio Kajsedo. Ovo je njegov gol. Ovo je ogroman korak za CSKA, ali kakav prodor Kajseda. Nije uspeo da ga isprati Žaper i onda centar šut Kajsedo. Tako Kajsedu nema. Naravno, Mance je napadač. Preko potreban gol. Voditi računa da se ne primi gol. Kajsedo je bio u ofsajdu. Kajsedo je bio u nedozvoljenoj poziciji, počeo je evidentno da je napadač CSKA. Kajsedo. Hvala vam na pažnji i prijatno.